Zdravo, ovo je čitanje za strelca, zanima nas treća nedelja aprila 2022. godine. Šta strelac može da očekuje? Nećemo nešto posebno da dajemo instrukcije Tarotu, hoćemo to i to. Neka nam Tarot pokaže šta je za nas važno. Promešat ćemo karte ovako, dosta smo ih lomili. Dakle, šta je važno za strelca sada da zna u ovom periodu? Pa ako bude bila predstavljena ljubav, malo ćemo to detaljnije da pogledamo. Ali u svakom slučaju, da bacimo pogled na moguća dešavanja u ovoj nedelji. Da vidimo kako se osjećate, šta je samo srce situacije, kakve su energije na delu, baza iz koje delujete. Drugi, vaša energija. Čemu se nadate? Šta vas brine? Neki žele da naprave veliku promjenu jer vam se čini da ovdje gdje ste uopšte niste zadovoljni. Što god to bilo ovdje, da li je to reč o mestu, vremenu ili situaciji, nešto vam se ne sviđa. Moguće je da je došlo do nekog razmimoilaženja u ljubavi ili je neka osoba u znaku blizanca na neki način neskladna s vama. Neki su preživjeli, doživjeli neko poprilično iznenađenje. To iznenađenje može biti prijatno, a ne mora, ali u svakom slučaju rekla bih da je to možda imalo veze sa onim malo preudaljavanjem koje se pojavilo. Vidjet ćemo o čemu se radi. Neki će imati vrlo lepu ponudu poslovnu, a ide se, možda je i ljubavna ponuda, ali ide se ka nečemu što je veoma čvrsto. Veoma čvrsto i stabilno. Ukoliko vas ne očarava osoba u znaku bika i s njom ne planirate ništa, onda je reč o tome da neki će možda ući u brak u neku vrlo, vrlo ozbiljnu vezu i da je to nešto što ide polako. Znači, ovdje imamo više različitih scenarija. Neki su završili neke priče i kažu, e, pa dosta je bilo. Ali za većinu ono što se dešavalo do sada i bilo je lepo, nastavlja da se zbiva. Neko iznenađenje je bilo. Moguće da je neko bio zaprošen, da je nekom predloženo neka dobra prilika koja se zaista ne treba ispustiti. U posljednje vrijeme ste možda bili, da kažem, malo energetski iscrpljeni ili na neki način neke stvari koje niste mogli da ostvarite ticale su se onoga što vaša duša želi, što god da je to bilo, da sednem na bicikl i da odem negde ili da završim sliku ili napravim neke fotografije koje sam htjela tada i tada. Nešto vam se otimalo, ali ste se vredni, ste uopšte ste vredni i ulažete dosta energije. Neke, mislim da će se isplatiti to u što trenutno ulažete, što god da je, ja bih rekla da je posao i da se ide ka nekom stabilnom poslu. Neki od vas smatruju da je stvarno vreme za promjenu. Neki žele da se sele možda čak i preko okeana, ali ovo je velika promjena, mi moralo bi do nje doći, zaista bi moralo do te promjene doći. Također i oni koji vas vole i koji misle o vama iskreno i toplo smatraju da je stvarno nešto tu završeno. Vi biste možda i nekako i ušli u raspravu, u neki sukob. Neka osoba po znaku Venere, bika ili, ili vage, ili uopšte neka osoba sa izraženim, da kažem, ženskim kvalitetom, izraženim ženskim. Pa jeste, ovo je karta koja opisuje ženu. Carica naopako govori o tome da se možda strahuje. Strahuje se. Neko strahuje da neće moći da zatrudni, neko strahuje da će doći neka loša vremena u kojima nećemo imati dovoljno za sebe, tako da bismo mogli da vidimo šta je savjet, pa ćemo u nekom drugom čitanju detaljnije pogledat ćemo strelac posao, strelac ljubav. Ovo je ovako nedeljno uopšteno čitanje. Vidimo opšte energije
igru energije, da vidimo šta je savet za strelca. Obratite pažnju na svoje snove i na te neke suptilne poruke gde nam više ja šalje znak je da li smo na pravom putu ili nismo. Dobro sagledavajte situaciju sa svih strana, nemojte jednostrano gledati, morate imati širu sliku. I šta imamo ovde? Pa na kraju nedelje ćete se ipak osjećati regenerisano i obnovljeno, imamo neku healing energy. Ajmo još jedan savet za vas, u stvari anđelske karte, da vidimo šta nam anđelske karte kažu za ovu nedelju, koja neće biti loša, bez obzira na to kako vi stvari posmatrate. Imate stabilnost, čvrstinu i veru u sebe koja će vas dovesti do nečeg dobrog, neke će karmičke promene biti verovatno u maju. Evo, znači nešto prvo mora se završiti da bi krenuo neki novi životni ciklus, vreme je, kaže, pozitivnih promena, situacija će se brzo menjati, iznenada će se promeniti. Da, imam utisak da će se nešto desiti neočekivano i to ne mora naravno da bude loše, samo je neočekivano. Znači nešto mora da se prekine, završi, krene nešto novo i dobro. Imali smo malo pre Wheel of Fortune, to su odlične, govori o lepim promenama za naše najviše dobro. I evo je karta koja kaže da smo nešto obavili i da je put pred nama, put na kome ćemo doživeti blistave neke stvari, spoznaje. Ovdje imamo zadovoljstvo, karta sveta, životni ciklus kompletiran. Ego, šta kaže ovako? Mislim da ovo ima veze upravo sa ovom caricom. Kaže, lažni osjećaj da smo negde zaglavljeni. Previše smo fokusirani na materijalne stvari i plašimo se, misli nas naše plaše. Tako i ja mislim da neće biti ništa loše. Treba da se opustite i da verujete da ako trenutno i postoji nekakvo iznenađenje, da će se kasnije raščistiti, da će se pokazati da je to bilo dobro. Kakva god da je situacija u pitanju, nisam videla u budućnosti da se dešava nešto negativno. Nadam se da će kolektiv strelca biti samo hrabar, pozitivan, kakav je i uvek, univerzalno svetlo. Dobro, imat ćete neke spoznaje, bit će vam nešto jasno i reći će, aha, to je bilo zbog toga, pa dobro što je tako. Evo, imate inspiraciju, bit ćete nadahnuti, onaj projekat umetnički, koji god da ste želeli, ljubavni susret, nešto lepo, bit ćete inspirisani. I šta imamo ovde? Imamo soul healing, možete možda da odahnete, stiže neko bolje vreme u kome ćete reći sada stvarno mogu da zadovoljim i neke želje i potrebe svoje duše. Lepo je.